Dobro večer svima, ponovo sa vama pratite najnovije izdanje 22. po redu emisije Relax u vanrednom terminu nedelja u 20 časova i koji minut. Na početku emisije želim sve da pozdravim koji ste sa nama. Uskoro nam se pridružuje naša gošća Tijana Ranđelović, moja draga koleginica. Više od 10 godina se bavi voditeljstvom. Dugo je radila na Densat televiziji, a trenutno radi za Toksik i Agro TV. Prihvatamo zahtev. Dobro vreme. Konačno. Konačno. Jel sve u redu? Jeste, valjda. Ja se izvinjavam, stvarno. Nešto se desilo sa konekcijom, iako mi pokazuje da je pun signal i sad sam prebacila na moj ovaj 4G i preselila se u drugu sobu, pa valjda neće više da prekida. Bitno Kako se... da je zelena pozadina, to je bitno da je i dalje Da. zelena pozadina i da slučajno neka tvoja kuca nije pogrickala neki kabal. Nije spava trenutno. E, dobro. Opa, dobrovečer, si mi poznajemo ili se ne poznajemo? Pa ja mislim da se poznajemo. Ja sam, mislim da sam ubeđen da vas znam, međutim, zeza vas konekcija. Pre svega, dobro mi došla. Hvala ti. Hvala ti Evo, puno na pozivu. posle više od 9 meseci ponovo sa nama, ja moram reći, rekao sam u prethodnom neuspelom pokušaju početka emisije, da je Tijana gostovala u predpremijernoj i da je bila Talija, i evo je sada u 22. epizodi. Pre 9 meseci, čoveče. Da, u Nekome se maju. rodilo dete za to vreme. E, tačno, tačno. Pa Maja Berović treba da se Eto, porodi. eto. To je Kako to. si? Dobro sam ti. Dobro, ovo je, ja volim da kažem, lenja nedelja. Nedelja baš tako i treba da bude. Kao što kaže moja emisija, to je slogan moje emisije, nedelja je dan za tranquilo. Tako da nedelja baš treba da bude ovako kao što je meni danas. Da Da ne li se radim sad dobro ništa. vidimo? Neka nam kažu Lučići, molim ih. Znači, oni su glavni komentatori sa nama. Šta Jer se... kažu? Čekaj, nisam stigla da pročitam. Ja želim da mi napišu da li se dobro vidimo. Tičko, daj neki tiket da budiš i meni Italija. Ajde, To je inače neki. moj brat u tetke, Ajde. da. Tijana, jesi ti dobro? Jel sve u redu? Yes, yes, Evo yes. Filip Belan, pozdrav za njega, naravno. Čekamo Baš njegovu sam novu dobro. emisiju. Baš sam dobro. Odlično. Bolje nego ikad. Vidim kuburišta vinima. Da, evo, tu, upravo gledam ja njih, gledaju ona mene. A jel da? A jel bar konzumiraš nekada? Da. Osim kada snimaš emisiju. Pa pazi, nemam dovoljno vremena da ih pijem kući, ali pijem ih jednom nedeljno kad snimam emisiju, tako da dovoljno je. U redu, u redu. Da ne preteram, da ne preteram. Reci mi, ti si već 2 godine promenila televiziju, to smo rekli, bila si na Yes. Denšatu, Yes, dobro. yes. Kako si se uklopila u novom poslu, u novoj firmi. Prezadovoljna sam. Odlično, to je bitno. Videli smo da ste slavili neki uspeh. To smo... Jeste, pa u principu slavili smo, imali smo više razloga za slavlje, slavili smo i Odlično. rođendan firme i tu neku statistiku koju smo napravili da smo imali preko 1400 projekata i novu Tako. godinu i sve smo nekako objedinili i napravili smo jednu žurkicu za sve zaposlene. Odlično. Imaš li novog omiljenog kolegu na Toksiku? Nemam. Pošto si na DM satu imala i gleda nas upravo Filip, pozdrav za njega. Nemam omiljenog kolegu zato što imam puno omiljenih ljudi na Toksiku. Ne mogu se odlučim Samo sam se za nadovezao na jednu prethodnu nikako. epizodu. Reci mi, jako si uspešno sezonu Trankila imala, bilo je oko 30-ak emisija, je li tako? Jest, jest, jest. Mi smo se družili na kraju tvoje sezone, je li tako Jel bilo? tako? Ja mislim da si nam pričala da ide do kraja maja, juna, tako nešto. Jest, do kraja juna je bilo. Da, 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 da. Jeste, i ja sam stvarno 90% emisija ispratio. Ti to znaš? Koja ti je bila omiljena? Topalko, definitivno. Jel da? Topalko i... Top, Gastoz, Gastoz. Da, to je bila najluđa emisija u mom Tako životu, je, verovatno. Gastoz. Pa ja volim ove Aleksandru Mladenović, Tamaru Milutinović, to su bile super emisije, stvarno. Bile su, da. Bane, Bane Mujčević. Srećam se ja svake emisije. Čini mi se da sa Đoganijem nisam gledao i sa Rajovićem.
te dve Da, emisije. Vođugani je bila druga emisija, čini mi E, se. to je Tako nešto, ja nešto. mislim, Da, da, da. znaš da sam ti rekao da kad sam kod sestre, ja obavezno pustim kad je tvoja emisija, ako sam tamo, tako da verovatno nisam bio kod sestre i taj neko nije imao toksik, nažalost. E, Nema to je veze, bilo nema veze. pitanje. Biće prilike. Treba da krenemo u novu sezonu. Malo Odlično. kasnimo, ali A dobro. krenuće uskoro, tako da gledat ćeš. Odlično. Puh, ja jedva čekam, iskreno, onako nam fali emisija. Baš Da. poput tvojih, iskreno, na ovoj televiziji trenutno. Ovako, krenuo bih sa rubrikama kojih sam te poštedio u predpremijernoj emisiji, ali mislim Ajde, da je ovo može. treći put se družimo Moguće. uopšte, da naglasimo ljudima. Mi svake godine po jedan put obalimo Pa live. tako je. Tako je. Valja, valja obeležiti jednom Tako je. godišnje. Tako je. Idemo na prvu rubriku ili. Može. Jedno A čekam. gde biraš od svojih koleginica, naravno? E, ovako, Dobro. prvi par, Sanja Marinković ili Vesna Dedić? Ja bih pozdravio rođenu sestru Milenu, pozdrav. Vesna Dedić, više mi se sviđa koncept njene emisije. Balkanskom ulicom, je li Tako tako? je, tako je, tako je. Dobro. Koncept i gosti koji dolaze. Više ti se sviđa emisija, aha. Sljedeći par, Dragana Kosjerina ili Marija Kilibat? Pa Kilibarda ima mi bolji smisao za humor. Kilibarda carica. Sljedeći par, Dragana Katić ili Suzana Mančić? Jo, Suzana Mančić, ona mi je nekako seks simbol. Znači, Moram ali glasati za nju. Suzana ulozi voditeljke, naravno. Ovo biramo između voditeljke. Pa znam, ali ona je i u ulozi voditeljke. Prvo što vidiš kada je vidiš je da je jedna prelepa žena. Pozitivna, jeste, jako Da, da, jeste. da. I poslednji Moram da glasam par, za nju. Mnogo Vesna dobro. Milan, poslednji par, Vesna Dobro. Milanović ili Sanja Kužet? Ves Milanović, duže je na sceni, u estradi. Mislim da je, baš ima tu malu prstu. Dobro. Od tvojih izabranih vršimo selekciju. Evo, pozdrav Žile, veliki, gledaju nas Lučići. Ovako, Vesna Dedić ili Suzana Mančić? Suzana Mančić. Dobro, ipak je taj loto presudio, verovatno. Da. Dobro. Marija Kilibarda ili Vesna Milanović? Ha, Marija. Mlađa je, verovatno, zbog toga. Ono zanimljivo mi je nekako. E pa sad, sukob generacija. Marija Kilibarda ili Suzana Mančić? Ma Suzana Mančić. I Najjače. Suzana pobednica. Definitivno. Da, Suzana je jedna prelepa žena i onako poprilično i šarmantna i elokventna i meni je ona definitivno Reci pobednik ti ove rubrike. nama, Prvo sam kao slobodna. iz kog perioda je po tebi Suzana najbolja bila kao voditeljka? Pa nije se ona nešto mnogo menjala, ni kao voditelj, ni kao žena kroz ove godine. Ona je baš onako standardno dobra. I Dobro, standardno pozdrav lepa. naravno svima koji gledaju, ja stvarno ne mogu da propratim, ima ljudi ovde koji su stalno tu, tako da, Zato eto. zvučim površno, što samo pričam koliko je lepa, ali stvarno je toliko lepa žena da ona ne mogu da ne glasam za nju. Ja Evo, Suzana volim lepe Cvetković, ljude. Suzana Cvetković, njena imenjakinja, kaže bravo za Suzanu, pozdrav i za tebe, Suzana, naravno. Dobro, Tičko, sada ćeš mi malo reći ovako, zbog čega si se odlučila na promenu televizije? Pa pazi ovako, naučnici tvrde da je 5 godina maksimum gde, koliko treba da se radnik zadrži u jednoj firmi zbog svog psihičkog stanja i tako dalje. Tako da trebala sam ja ranije da promenim, ako ćemo po tome, ali u principu prosto ja sam odrastala bukvalno, televizijsko sam dete i bila sam na DM satu od svojih studentskih dana i onda je prosto došao trenutak kad su nam se negde, da kažem, putevi razišli. Vreme je bilo da ptići odlete iz gnezda i onda smo se dogovorili da ćemo sesti popričati i ja sam htela nešto drugo, nešto jednostavno da mi život i karijera odu u nekom malo drugačijem pravcu i onda smo se pozdravili. Ali smo u super odnosima, znači ono, svakome bih poželjela takav odlazak iz firme.
Odlično. U prošloj emisiji smo baš široko pričali na tu temu, tako da dovoljno si ovog puta rekla. Ja bih prešao na sledeću moju rubriku koja nosi naziv, ja sam je prilagodio tebi jer si ti TV voditelj, pa sam, inače rubrika Pogodi izvođača gde ja čitam tekst iz neke pesme, ali ovoga puta Pogodi voditelja ili te voditeljski par. Gde ti, Ajde. ne brini, imaćeš ponuđene opcije. Dobro. Znači, navedem ti neku emisiju koja je išla pre nekih 10-15 godina i u ponuđenim odgovorima ti dam voditeljski par koji je vodio tu emisiju i onda ti Ajde. trebaš ponuditi. E ovako, emisija tačije humanitarnog karaktera takmičenje u plesu zvana Plesom do snova išla je 3-4 godine sigurno na Pinku. E sada, možda se sećaš, možda ne. Dobro, da, sećam se. Voditeljski par su bili pod A. Boško Jakovljević i Aleksandra Jeftanović, pod B. Boško Jakovljević i Rada Radebović i pod C. Boško Jakovljević i Nataša Pavlović. Znači, uglavnom Boško je bio muški. E sad, koja dama je bila pored njega? A Aleksandra, pod Rada. C, Boško i Nataša, je li tako? Tako je, bravo. Tako je, Pamćenje mi svakako. dobro služi. Dobro. Idemo na drugo pitanje. Kako da ovo nazovem, humoristički šou takmičenje Dobro. ekipa. Zvao se Ćao Darvine, išao je u sezoni 2007-2008 na televiziji Pink i vodila ga jedna muzička grupa. Pod A, Flamingosi, pod B, Amadeus Band, pod C, OK Band. Poda, flamingo si. Bravo, Marinka Znam i Obilić. pesmicu koja je išla. Ćao, Darine, da li Tako je. stižete? Pozdrav Ana Vulović, veliki, evo je sa nama. Veliki pozdrav za Anu. E, sada idemo dalje. Treće pitanje. Trenutak istine, sigurno Dobro. znaš, je u prvoj sezoni vodila pod A. Tanja Vojtehovski, pod B. Sani Armani i pod C. Ines Gavrilović. Pa poda, je li Tačno. tako? Tako je, Vojtehovski. posle je preuzela Nina Radulović, Da, da, Lečić. da, da. Tako, tako je, tako Nisam je. loša, Bravo, dobro, ti sledeće. to. Rubrika 10. Ovo je završena rubrika trenutno, tako da Stvarno, sve sam pogodila. sve si pogodila. Dobro, daću ti neke Odnosno na zadatke, sad drugi. sam se tek zalaufala, vidiš? Odlično, odlično. Reci ti nama, što se tiče ove korone, tajmi toga, kako si, Dobro. jel si je imala, jel si preležala, ili se, kako se nosiš sa svim tim? Nosim se. Preležala sam je jednom zvanično, još jednom minimum nezvanično. Vakcinisala sam se i mislim da sam završila s koronom. Svi A, dobro, dobro, smo dobro. živi, zdravi, to je najbitnije. Niko nam Tako ne je, tako. žali. Naravno. Da li si za to da bi se nekad možda vratila na Den Santu? Ne bih. Ne vrat... Što bi rekla Dragana, ne vraćam se starim ljubavima. Dobro, dobro. A da li si ostala sa Baša Draganom u okej odnosima? Da. Dobro. Pričali smo u prethodnim emisijama, znači mi smo jednom na Draganinom fan profilu imali, da si imala prilike da intervjuišeš velike zvezde poput Lepe Brene Čole. Da. Da li još uvek postoji tvoja neostvarena želja u tom smislu da ugostiš još neku poznatu ličnost koju nisi do sada? Pa zapravo ne. Stvarno, Ne. sve koje si htjela ugostila si, imala si Da. priliku da sarađuješ. Da. Dobro. E vidiš, ja bih možda rekao da na kraju godine napravim jedan live sa tobom i sa Levom, jer ste vi moja moralna podrška. Tako da, ovo je treća sreća, mi se treći put družimo, kao što rekao Hali, eto, ovde su favorizovanja, tako da slobodno mogu reći da je omiljena voditeljka meni baš u mom kadru sami trenutno. Tako da, koliko psa trenutno posjeduješ? Pasa, kako već. Pa trenutno jednog psa imam, zato što... Jel ovo vaš psa ovamo? Halo, vaš psa, da. Ovo, jednog psa imam, on je sa mnom u Beogradu, a inače A ti imamo... si trenutno u Beogradu, aha, Da, izvini. ja tu živim već godinu i nešto. Aha. Pre toga sam bila na relaciji, ono,
Beograd-Požarevac, Super, dva, odlično. tri dana u Požicu, dva, tri dana u Beogradu, kako kad, mislim, to se menjalo. I onda kad mi je bilo stvarno prenaporno da se vozim, bukvalno sam mogla ono žmoreći da se prevezem od Beograda do Požarevca, ali je stvarno bilo prenaporno. Onda sam se definitivno preselila ovde. I sa mnom je ovde onaj pas kog najčešće možete da vidite na mom Instagram profilu, to je Rea, čuvena, koja sa mnom Da. ide na posao, pošto mi je firma Pet Friendly, koja sa mnom ide i na sastanke, i na snimanja, i na druženja, bukvalno ide svuda sa mnom. A ostali psi su u Beču sa mojom porodicom, pošto su oni A, tamo. reci mi, jel poslušna bar? Da, najbolji pas na svetu. Odlično, odlično. Inače, ja moram reći da si ti, da imaš tog džokera, da si ti birala termin emisije i datum, tako da... Da, pošto je meni malo vreme ograničavajući faktor i Naravno. malo sam kritična jer ja tako bih da obećam ljudima sve živo, a ne mogu da ispunim. I onda ne bih da Naravno. neko misli da sam bezobrazna i bahata ili neodgovorna luda. Ja samo imam malo problem sa slobodnim vremenom. Mislim, problem je taj što ga nemam dovoljno. Inače, ti si kuma emisije, to moramo reći. Jeste. Da, Tako da, je. da, da. Naziva emisije, tako je. Da. I prešli bismo na treću rubriku, Dobro. pred zemljotres, kakav ti zemljotres spremam, nisi svesta. Tako da bolje da prvo završimo sa rubrikama. Dobro. Mislim, u pozitivnom smislu, naravno, nešto shvatiš pogrešno. Evo ovako, pogodi poznatu ličnost, to si prošli put pogađala, zaista. Ajde. Pa kreni sa prvom, naravno, to ti u stilu pantomima, znaš i sama kako je bilo. Pitaš me konkretno muško, žensko, pevač, pevačica, glumica i tako dalje, ja ti govorim da ili ne. Može. Izvoli, kreni sa prvom ličnošću, ima tri. Muško ili žensko? Žensko. Pevačica? Tako je. Mlađa ili starija? Srednji godina. Narodne muzike ili zabavne muzike? Zabavne. Zabavne? Au. Poznata je zvezda Erika. Je Dalje skoro se pita. bilo neku pesmu ili nije? Jedan hit koji je prošao ekstra. Pitanju je duet, evo pomoći ću ti. Bože. Možda Stefana Vojvodić, naravno. Svima koji gledaju. Boja kose, dalje pitanja. Zabavila sam. Velika je zvezda. Zaista. A ne mogu da znam sa kime je snimila duet, ne? Pa sa istom velikom zvezdom našom, narodnjakom, koji ima x dueta. Znači, ima veliki broj dueta čovjeka. Taj pevač ima duete i sa Cecom i sa Karlenoš. Aha, pa Lukas i Dragana Mirković. Start, greška. Stvarno. Ali jeste Lukas. Ne. Ko još ima sa njim? Pogađaš pevačicu, samo da te podsjetim. Ne, mislila sam da je možda Dragana pevačica, da je taj pevač Lukas, zato što je Pa Lukas nije snimio. Dragana, ovo ti je pop pevačica. Pa znam, da. I nije iz Srbije. Nije iz Srbije. Ja znam, Jelena Rozga. Bravo, i Saša Matić. Pa što Matić. Dvoje. Tako je, Dvoje. tako je. Da, mi smo im radili spot. Ceo album. Bože, pa to da mi promakne, mislim, to znam. Ceo album je vrh, to sam teo reći. I Jeste. stvarno, često ide na toksiku, ja samo pustim i uživam kad sam slobodan. Dobro, idemo na drugu ličnost. Izvoli. Dobro, muško ili žensko? Muško. Pevač je, znači, nije glumac. Tako je. Stariji ili mlađi? Starija garda, da. Ne mnogo, ali tu je stariji. Pripada stariji.
Nešto meni ne ide ova igrica uopšte. Polako Dobro. samo. A je li igrao sad u nekom aktualnom filmu ili seriji? A glumio je možda pre 3 godine, 2-3 godine u jednoj veoma popularnoj seriji na prvoj. Dragan Jovanović. Ne, i u jednom delu filma Lepe Brene. U jednom delu trilogije. Gde ga žene jure stalno u filmu. Bože. A u ovoj seriji koju ti pričam za prvu televiziju, imao je ulogu oca od glavne glumice koji je držao firmu za hrane za pse. Proizvodnja hrane za pse. I baš je, mislim da se u seriji zvao Rade, da se po njemu zvala ta firma, čini mi se. Jako je bila uspešna, pa nešto slično igri sudbine. I on je baš onako bio krupan u toj seriji, ali sad je koliko vidim u nekom gostovanju smršao je dosta. Stari je glumac, ima preko 60 godina sigurno. Nije Mima Karadžić, nije. Ne. Da li se sećaš trilogije Lepe Brene? Onako, kroz mag, nisam gledala godinama. Čarolija je pogrešila samo jedno slovo njegovog nadimka. Nije Bale, nego... Bane. Ne. Predeviš se. Ne, stani. Znači, 4 slova mu ima nadimak, samo jedno slovo nije dobro napisano u ovom komentaru. A nije Sale, sigurno? Ko? Sale. Pa ne, ovo drugo slovo je pogrešno, ovo A. Ako želiš da se predoš, imamo alternativu. Aha, stani. Ma, ajde, predajem se, ne mogu se svetim. Svetislav Bule Goncić. Da. Sad sam htjela da kažem, onaj glumac što je u Montevideo ono goluba imao i... Da, onaj, da, znam na koga misliš. Hteo sam da zamenim njega, znao sam da će ti teško ići, jer nije baš koliko prisutan u medijima, da, ali dobro, nema veze. Idemo na treću ličnost. Ajde malo popravimo ovaj... Raspoloženje, popravimo. Ma ne, saldo, više sam preloša u ovoj igrici. Ali prošli put si briljirala. Dao si mi lakše pitanje. Jel? Odlično. Izvoli, sa trećom ličnošću. Dobro. To je garant muško i pevač, je li tako? Bravo, sve tačno. Dobro. Mlađi? Pa možda 10 godina je od tebe starije, ajde. Pop ili folk? Folk, narodnjak. Narodnjak. Dobro, znači mladije. Čim je 10 godina starije od mene, znači... I evo ti jedna pomoć prijatelja. Vrti se često na Toksiku. Njegove pesme se vrte. I potiče iz Zvezde grada. Darko Lazić nije stariji od mene 10 godina. I ja tebe, Stevo. Nije Lazić, nego... Pogodila si ime. Ime si pogodila. Nije Lazić, već ovo je drugi Darko. Aha, da je Darko Filipović. Tako je. Darko Filipović, da. Jedna devetka za ovu rubriku, ajde. Pa nije baš ni devetka, ali ajde, kao dobri smo, pa si mi poklonio. Nismo dobri, nego smo fan baš. Pa eto, kao fan da se iskupimo za to. Dobro, u rubrikama si bila sjajna. Dobro, mogla sam da budem i bolja, ali imaš neko? No, ali koji su trenutno baš nisu toliko prisutni, naravno. Da li imaš... Da li, dobro, sad ona korona sve prekinula što se tiče normalnog toka života, da li si možda, da li imaš omiljenu pesmu koju naručaš u kafani? Eto. Da.
Koja je to pesma? Od Džeja, od ljubavi do mržnje. Od Bešlića više pesama. Dobro, odličan izbor. I od Kvake, onam. Nikom o tebi ne mogu da pričam, niko Pa za tebe ne sve sluša. prejake pesme nabrojala, prejake Te svoje. najskuplje sve. I od Madre, Željka, svijet. Samardžića. Ko je zlo? Kaže, ne pomeni to zlo, izvinjavam se, ko je zlo? Ne znam na koga je mislio. Ne znam, zaista. Jao, drugari iz Bugarske. Poljubac Pozdrav za za vas. Bugarsku. Naravno, vidim Da. da nam neko slučajno... Upoznali smo se na Draganinom koncertu jednom. Pozdrav Pa gde? Pa na za kombi. Maksima. Pa je ljude, tako je. Naravno. Ovo, i od Željka Samardžića pesma... Pa mi sedi ko nekad u krilo. Nije ta, nego... kako se zove? Da me nije. Da me nije, da. Aha, to virus korona, slažem se. Nećemo, Slažem se, nećemo. Mara. To je neizbežno bilo pitanje u toku, inače nećemo više o tome danas. Ispratili smo je i nećemo više da je vidimo. 700 dana i više je bila tu, tako da ne treba nam. Dobro, to znači briljirala si u ovim rubrikama, a sada slede lična pitanja. Ajde, može. Au. Kada je rođena Tijana Anđelović? 19. avgusta 1990. Lav. Lav Sa riba. podmakom u ribi. Riba, da. Dobro. Anegdota sa posla. Želimo da čujemo neku tvoju anegdotu sa posla. A ima ih puno, stvarno. Sad Evo, izdvoji nam bar jednu. si me malo zatekao. Stalno ima anegdota, prosto. Evo, pre 2 nedelje sam bila na snimanju vinarije i proklizala sam, bukvalno sam ovako nizbrdo krenula da padam, znači samo što nisam poletela. Pa, ne, a dobro, takva situacija je, ono, bukvalno stalno se dešavaju. Onda jedna od omiljenih u DM satu sa Belanom je bila kada smo bili u Sarajevu, mislim da to svi znaju, i kada smo se izgubili i To onda je je on rekao bilo samo ti kažem. To je bilo da sam omiljeno. slušala bukvalno, kada je on rekao da pratimo zvuk vode, jer ćemo tako da nađemo put do Miljacke i onda od Miljacke znamo kako da se vratimo do hotela. Mi smo sve vreme pratili put vode i došli smo do te glavne kanalizacije, pošto smo sve vreme pratili kanalizaciju, a ne Miljacku. Tako da to mi je jedno od omiljenih, znači, Pelanovih ideja. Bože, bože, sam ga slušala. Ali dobro, ali stvarno, sad ne mogu setiti, znači, bukvalno se stalno dešavaju, ne znam, Odlično. realno. Samo stalno se Pozdravio dešavaju. bih Manojla, on je veliki Dragovic fan i kaže Tićo, ti si im najbolja reklama. E sad kome? Ne znam. Ne znam, sad ćemo da ga pitamo. Pitamo Na ga, koga si dobro. mislio? Tako je. Dobro, anegdotice si nam spomenula, ali ja mislim da je onaj moj klip pobedio. Ono iz emisije, kad si se setila. Kad kažeš setila si se, ali... Kad se Kaća ne može setiti, a Filip je uporno pitan u nekoj situaciji, Da. Dobro, skoro imala sam razne izašao neke. upravo i smejao sam se, ali meni je tvoja reakcija vrh. Meni je tvoja reakcija hit. Znači, meni si ti tu izdominirala, što mi se rekao. Ja, znaš šta bih ja voleo, iskreno da ti kažem, ovako kao gledalac DM sat televizije, da se vrati tandem ti i Maja. Maja I i to, ja. i to ne delim samo ja to mišljenje, mi imamo, znaš, i sama rubriku, Bože, od ovih rubrika sam zabavio, grupu Viber, fanovi Dragane Mirković, Lučići se I oni zovu, da. glasaju za to. I oni su svi saglasni sa tim, veruj mi. Volimo i Belana, volimo, znači Mada Belan je vrlo... Maja sad baš, mislim, čujemo se nas dve, Jel da? si baš bila vredna, ne znam ste ispratili, ono, baš je snimila Kako dosta nekih nismo? novih spotova za stare pesme.
ali no, posvetila se muzici, mislim da nema vremena Smekeru. za to. Pozdrav Naravno. iz Požarevca, I pozdrav. meni se Maja totalno sviđa ovom novom izdanju, ono sa perikicom, ono E, vrh svi da jednog. ono frizurica, onaj paž. Ma, top je, znači, Da. pokidale, Jest. zaista. Sviđa mi se ona i sviđa mi se Jana Nova. Nova Da. Jana je. Znači, Abu Dhabi me je opčinio. Veruj mi. Znači, Jana je super lik. ne znam Jana ovako privatno, nikad nisam komunicirao Da, mnogo. divna žena, stvarno. Da, poznam neku njenu rođaku, nebitno sve to, ali volim pesme, naravno, njene stare hitove, Lune, Lune, svakako, ali ova nova, brate, pobjeda, zaista. I čini mi se da je ova koju treba da izdaje vrh. I veliki E, pozdrav za Janu. nisam to ispratila. Samo moram da se zahvalim Manojlu, stvarno, on mi toliko podrške pruža, ono, Jel je od kad sam odgovorio? ga Izvini, sam nisam krenula da to. se bavim. Da, kaže da je Tijana je dijamant našeg novinarstva, budućnost, ogroman pozdrav. Ogroman pozdrav i od mene i stvarno hvala ti za svaku lepu reč koju si mi uputio svih ovih godina. Svaka Da čast. se kaže, sećaš se Tijana onoga butik Mjau? Da. Butik Mogar mi Mjau, direktno. zato što je da sponsor emisije bio butik koji se zvao Mačke, pa smo mi mjaukali tako po emisiji. To smo sinoć pisali To o bismo tome. rekli gde su mladi, tu je šala. Tako je. I Tijana nas je redovno pozdravljala, čitala komentare, moramo to reći, mislim utorkom u 8 koju je vodila, dugi niz Jest. godina. Tako da odlično, vidiš, Lelina emisija je ponovo živi, to mi je mnogo drago, Lela je super. Jest. Jest. Sviđa se Baby Doll, sad šta to znači? Ne znam. Ovo je neki tvoj pratioc, verovatno, Aleksandar Draganić. Ne znam. Ovo, sledeće pitanje glasi, da li Tijana Ranđelović veruje u muško-ženska prijateljstva? Da, pa i živim sa svojim najboljim drugom. Samo drugom. Da. Sama si rekla, izvini, pitanje se samo nadovezalo. Dobro, znači veruješ u to. Da, baš verujem. Imam mnogo više muških prijatelja nego ženskih. Mislim, generalno imam veliki krug ljudi i baš 70% njih su muški i njihove žene, devojke. Da sad ovo. Ko? Pa taj tvoj cimer, prijatelj, koji je već je Ne, tu. cimer mi je trenutno na kopu skija, tako O, da teško boli da me, gleda. boli me. Za naš live. Mislim, pozdravimo ga, šalimo se, naravno. Da li Tijana Ranđelović veruje u ljubav na prvi pogled? Pa u ljubav na prvi pogled ne, ali u hemiju na prvi pogled da. Da. I desila ti se? Da. Dobro. Prošli put u gostovanju rekla si mi da nikako ne bi vodila reality show. Da Dobro. li se ovih 9 meseci, kako se rodilo neko dete, sigurno to promenilo? Ne. Ne bih volela da imam dodirnih tačka sa reality programima. Prosto moj, nisam ne neki sad lažni moralista niti bilo šta, ali moj neki, kako da kažem, životni stil odudara od toga i moj neki pravac u karijeri se ne vezuje uopšte za to. Mislim, evo ja sam sada, pored toga što se u kontinuitetu bavim estradom, ja sam krenula da radim emisiju o vinima. I to je nešto zašto ja mogu da kažem na kraju kad pogledam final emisije, na što sam stvarno ponosna. Te moje emisije izgledaju bukvalno kao mini film, ja upoznajem divne ljude, promovišem srpske brendove i onda bi stvarno bilo paradoksalno i onako degradirajuće da imam ikakve veze sa ono, ljudima iz realitija. Dobro. Pošto je ono, 90% njih ono, se bave kriminalom ili prostitucijom, a ja stvarno ne želim da učestvujem u tome nikako. Kaže Manojlo, Dejan sat je mnogo izgubio tvojim odlaskom. Svaka njima čast, od srca od pozdrav. Kažem ono što mislim, ti znaš da sam iskren. Ja samo moram reći jednu stvar. Da već 2 godine Dejan sat je mnogo izgubio odlaskom tebe. Ali zaista, mi smo utorkom uživali s tebe. I Filipa, naravno. Pozdrav.
Svaka čast ostalim voditeljima, Jalenu stvarno, novo gotivim i njenu emisiju, gledam kad god sam u prilici, ali treba nekad uvesti nova lica. Mislim da nije moje da pričam o tome, ali zaista fali tu na toj televiziji, iskreno. Hvala ti, mislim hvala vam. Tako, to nije, ja samo sad kažem, prenosim da, ti da, da, apsolutno, novih apsolutno. Nas, veruj mi. Nas je 17 trenutno u toj grupi i mi se 90% slaže se sa tim. Da, da. Pa hvala vam, što vam kažem. Ali prosto bilo je vreme da se razilazimo. Ne kažem ništa, svaka tebi čast, tranquilo je super, gledali smo. Ja sam rekao konkretno za... Tvoj odlazak je mnogo, mnogo primećen. Iskreno moram ti reći. Svaka čast, Leli, Lela i Kraljica, znači za Lelu veliki pozdrav, ali ostatak... Nije mi to. Tako da dobro, ja volim DM sat, muzika je super, respekt ogroman. Ti znaš da sam ja, draga, im veliki fan. Da, da, da. Ne želim da oduzmem ništa DM satu, daleko od toga, ali Tijana je meni bila najomiljenija tamo. Slažem se. Tijana i Lela, nebo, svi ostali zemlja. Kako si surov, Bože. Kao što, nikam surov, ja sam samo realan i iskret. Kao što je draga na nebo, svi ostali zemlja, tako ste vi na DM satu. Respekt svima. Ja nikoga, to je moj mišljenje, moj izbor, moje pravo, koga ću ja voliti i koga gotivim. Dobro, da, da. Izvini, svaka čast svima. Tako da ne bih dalje na tu temu, dovoljno sam rekao. Milica Fotos, pozdrav za tebe, Milice, veliki. Evo ovako, odakle nadimak Tičko? Tičko me zovu ono, drugari, braća. I onda je to nekako tako se desilo kad sam napravila Instagram, kako ću se zovem, Tičko, pa kao 19, mislim nije baš nešto reprezentativno ime onako, da je kao moderno i blogerski to Tičko 19, i svaki put mi se pitao, zašto 19? Zato što kao 19 mi je omljeni broj, jer sam rođena 19. avgusta, pa kao ajde. I tako ostalo. Razmišljala sam da ga menjam u nešto kao da kažem, znači zvučnije, modernije. Sanja, ajde, veliki pozdrav za Sanju. Ali... Sanja, Sanja moja draga, da. Naravno. E sad moram da ti kažem nešto, kad si rekla 19, dobro. Ja sam se sretila našeg prvog live i kad si ti rekla 19, ja mi sam, ja, pa ovo 19 znači to, ja uopšte nisam skontao da je to to, razumeš? Nisam da, ste mi omljeli broj, da, da, da. Da, da. Dobro, sljedeće pitanje glasi, šta bi mala Tijana Ranđelović rekla ovoj danas? Sačuvaj suze za veće probleme u životu. To bi rekla. Odlično. Evo, šalje nam poljubce, Sanja. Veliki pozdrav, Sanja. Evo i tebi, naravno. Kako sačuvaj suze? Za veće probleme u životu. Kaže Manojlo. Dejan sad je moja omiljena TVL. Kad je otišla Tijana, pratim i nju na Toksiku. Srećom koračujem te... veruj mi, znači ja bukvalno od muzičkih kanala Dejan sad i Toksik. Ne znam za druge. Bravo. Nije to što si ti radila, radiš trenutno da, na drugo. Da, da, razumem. Dejan sad forever, ali znači Toksik razbija isto repertoarom stvarno. Toksik folk pogotovo. Toksik folk. Pozdrav za Kenana. Pozdrav, naravno. Dobro. Za Marinu sad... Tomljenović. Marina, veliki pozdrav. To mi je nešto poznato. Je li to poznata ličnost, Marina Komljenović? Jeste, jeste, jeste. Ono živi u Hrvatskoj, peva. To mi je nešto poznato, tako. Pozdrav, yes, Marina. Jeste, pesme, da. E, vidiš, na primjer, ja sam gledao i pre Tijane, gledao sam iz kad je bila Tijana i gledam i sada Dejan Sat, ali gledam i Toksik. Tako je. Tako je. Pa, iskreno umoro ovih što ti kažeš reality, ja stvarno bežimo ka muzici, jedini yes. Bež, kad smo pored televizora, naravno. Slažem se. Nabroji mi par, koliko je to po tebi, tvojih mana i vrlina. Au. Pa, ne znam. Ono što ja smatram svojim vrlinama, to možda drugi ljudi smatraju manama i ono što ja smatram manama, možda neko misli da to nije mana. Ali recimo, mana koje sam svesna, ja uvek kasnim. I na ja live. Kasnim, i na live. Ja uvek kasnim.
Znači, ja mislim da, ali ne iz nekog nepoštovanja tuđeg vremena, nego ja jednostavno i kad želim da stignem na vreme i kad krenem ranije, uvek se nešto desi. Ljudi i mene svaki put nešto spreče da ja stignem na vreme. To je znači mana koju bih baš volala da promenim, da ljudi ne bi mislili da sam bezobrazna. Onda druga, ja sam jako nestrpljiva osoba. I to mi je mana, to je više ono meni za mene nego što je drugim ljudima. Nestrpljiva sam prosto, kad nešto treba, mora u mojoj glavi da se desi, on mora da se desi sad i odmah. Znači, ne može sutra, preko sutra. Ja kaže, pa sačekaj za 5 dana. Kako to misliš da sačekam za 5 dana? Ne, mora sad. Tako da to je ono, moja brzopletost. I šta mi je još mana, onako malo veća? Eto, mislim da je mana to što često, da kažem, krivim sebe za stvari za koje ne bih trebala da krivim, kako da objasnim. I samo idem i nekako se izvinjavam ljudima. I to je meni pravi neki loš osjećaj. Em su ljudi u fazonu, Tijana, šta ti je, što nam se izvinjavaš? A ja kao, meni je uvek nešto glupo, ja se stalno nešto To je izvinjavam. stvar Pola osoba, kulture i pola bi izvinjavam. vaspitanja. Tako da Samo ti kažem. mislim da je to isto neka, da kažem, mana. Ne, to recimo sa mojim cimerom se oko toga svađam, zato što, na primjer, ne znam, možda sam malo dosadna, da. Da, Ne, ja bih ali to je rekao da baš... je to stvar kulture i vaspitanja. Re. Pa ne znam, možda sam samo luda. Šalu na Da. stranu. Ali eto, to su znači te neke stvari. Kasnim stvarno, to je užasno jedna. Meni neko ide. Meni neko zvoni. Samo Dobro, trenutak. sačekat ćemo. Možeš kameru i mikrofon ugasiti, naravno. Imaš tu opciju. Dobro 350. veče. Ja sam u emisiji. Došao mi je cimer sa Kuponika sa Dobro, nekim služi NN se. licem nepoznatim. Nisam vas Dobro očekivala, večer. nisam sredila kuću, preskočite ovaj haos. Izvolite. Ovo ne znam ko je. Ko si ti? Sam Nikola. Ne znam ko je. Pri kraju Znamo smo nikad. spavali. Morate mi smo samo pohvaliti, jer sam dono kvašio. Doneli su, šta ste doneli? Rakije. Sopim sa malinom. Tičko, pri kraju smo svakako. Ja Tako da moram bi da se izolujem sad u drugu prostoriju, ja se izvinjavam. Može. Samo da kažem, Odlično. To je evo. uvijek relaks. Sviđa mi se boja zidova, mnogo je moderna, moram ti reći. Da, vidiš, soba mi je onako boho. Ovo što ste čuli, to je moj pas. Upravo. Evo ga. Ja, Znači... duša. Uplašila si je možda. Ima tremu od... Ajde da čujemo vrline, da nam to ne prođe, kad smo već rekli mane. Pa ne znam, vesela sam, volim ljude. Uvek vidim nešto pozitivno u negativnom, ne znam, eto, to je to, možda to. Pozitivac sam, volim ljude, volim život, volim da se družim, volim da se šalim, volim da pevam, Voliš volim da... da pitaš ko si ti kad ti upadne u stan. Da, ne znam ko je čovek, uopšte ne znam ko Dobro, je. ne, opušteno. Ovo je misija relaks, tako da opusti se. Dobro, čuli smo vrline, dobro, ovo sam te pitao. Omiljene tri javne ličnosti, nebitno iz Srbije ili iz sveta. Koliko, dve ili tri? Tri. I nebitno koja branša. Zdravko Čolić. Mislim, zato što ga poznajem lično i mislim da ono svako ko ima prilike da ga pozna, kaže Miloš, uvek pozitivna i ostani. Hvala, hoću. Svako ko ima prilike da ga pozna, ja sam s njim radila više puta, izvini, bežim ti iz kadra. Mislim, taj čovjek ostavlja tako jedan lep utisak, tako da je ono Čola na prvom mestu. Eto, više, volao bih Stinga da upoznam, zato što mnogo volim njegovu muziku i baš bih volala da upoznam. Tijana je savršen novinar, posebno jer je mlada. Takvih je danas jako malo poznatić ko ja o Manojlu te je baš ishvalio. Ja jesam, ali on je baš Me onako uvek izgledao. hvali, hvala, puno. Eto, Sting, Čola Pink, i... Čola, jel si tako rekla? Da, i ne znam,
sad ja baš mi se me zateko možda nekog od glumaca, ali volio bih Branku Ka da ovo, Branku Katić bih volio da upoznam. Ona mi je onako baš, Keti iz Ljuba slatkog snova. da, ona mi je baš ozbiljna glumica, znači Jelena Sten 011, pozdrav. Ćalicom. Ona mi je baš ono ozbiljna, tako da nju bih baš volio da upoznam. Eto, nisam imala Samo mi nikad. reci, ova Marina je pevačica, ali tako? Komljena. Jeste. Eto, može da Da. bude gost u nekoj narodnoj emisiji, da. Naravno. Meni odzvanja njeno ime, čuo sam negde, ali eto, Da, sad kad oba. završi live da ideš na ovaj Obavezno. YouTube. Da napravimo neku saradnju za gostovanje, naravno. Naravno, I, što da ne. točnije, nije baš kraj, ali ovako među kraju, omiljeni kolega. Kolega, koleginica. U Nebitno, smislu trenutno novinara, voditelja ili? da. Pa ne znam, toksiku se družim sa ljudima koji nisu novinari, voditelji, Ne, ovaj... ne, ne, možda razumela, evo, na primjer, ko je tebi bio uzor voditeljstvo, eto, na to Aha, sam. to. Pa ne znam, ja sam recimo kao mala gledala često Bravo show koje je vodila Jelena Bačić Alimpić, tu uvek pričam kao neki zakon privlačenja Bravo. i uvek sam pričala kako ću ja kad budem bila velika da imam takvu jednu emisiju gde će mi u jednom uglu biti bend, a ja ću pričati sa pevačima, poznatim ličnostima i zapravo Trankilo je bukvalno to, neka moja, da kažem, želja iz detinjstva, ali eto, sad kad me tako pitaš, negde mi je to ono, asocijacija prva. Ne pratim je godinama, mislim i nema je trenutno nigde u Nema, medijima, da. ali eto, na primjer, to mi je neki ono utisak. Kaže Manojlo, Zdravko Čolić je van vremenski umjetnik, a mene kod njega oduševljava što javno kaže da je veliki fan Dragarin. Kupio me čovek, njegove reči imaju ogromnu težinu, zaista Da, jeste. oni su jako dobri prijatelji, ono, Znam, da. privatno se druže i tako sam ga ja i upoznala, mislim, preko Dragane. Dobro, Dragana nam je uživala u Egiptu i Tičko, znači nisam bio u Banja Luci kao da sam bio. Jel da? Momak koji je šanker u tom objektu radio je live. Znači, nas nekoliko smo gledali koji nismo imali prilike da odemo. Sat i po vremena live je pričao. Baterija je iscurala, nema veze kad je Dragana u pitanju, spremni smo na sve. Tako da. Bravo. Je li tako? Znači, kao da smo bili tamo, veruj mi. Tanja Savić fans, pozdrav za fan profil. Tako da, eto, dobro, to sam te pitao šta sam imao po spisku, a sad imam još neko pitanje ovako, Dobro. odradim kako se za sada. Kakva je sudbina tvoje autorske emisije Tranquilo? Tranquilo, ono čeka da uđemo u studio, da ga malo promenimo i da krećemo, da krenemo sa snimanjem i to bi trebalo da se realizuje bukvalno sad, u martu mesecu. Tako da Super. držite mi fige. Jer, pazi, kad je polovinom septembra u prvoj epizodi bila Lela, ja sam je pitao za njenu emisiju i ona je već početkom novembra krenula. Da. Znaš, ja sam krenula, eto, na primjer, to nisam rekla, nisi pitao, pa ja nisam htjela da se ubacujem. Ja sam krenula da se bavim nekim drugim stvarima u toksiku. U smislu, radim iza kamera, radim organizaciju i produkciju. Znači, radim kao organizator i kao producent. Imamo baš dosta projekata na kojima radimo. Između ostalog i ova emisija Agro, koja se emituje na Agro televiziji, Umetnost u čaši, i to proizvodi Toksik produkcija. Znači, kao Da. i mnoge druge emisije i otvaramo neki novi kanal u kulinarstvu i onda je tu baš bilo puno posla i onda da kažem da je tu Trankilo istrpeo, ali uskoro se bacamo na realizaciju ideje. Odlično. I za kraj, ja za malo da zaboravim, rubrika Pogodi tajanstveni predmet. U rukama držim tajanstveni predmet, znači može biti predmet, hrana i piće. Kreni sa pogađanjem. Ljubić. Ne. Ja samo da odgovorim Tanjinim fanovima, Da. zato što čekamo odobrenje od svih autora, kogod zna otprilike tu situaciju sa autorskim pravima, zna da je trenutno to najveći problem na YouTube i da ne smeš da dobiješ bukvalno ništa ako ti svaki autor ne da dozvolu.
Tako da to čekamo. Da regulišemo svih 30 pesama. Ona je imala svoj show, je li tako? Jeste, jeste. Novogodišnji koncert je imala sa svojim gostima, prijateljima i, i baš je bilo super. A međutim, pevali su pesme koje nisu njihove, pevali su pesme i od Jane i od Dragane Mirkovića. Aha. Marinka Rokvića i od raznih ljudi, raznih izvođača. I sada moraju svi ti autori da, da nam dozvole da stavimo na YouTube. Odlično. Da nastavimo sa predmetom. Ajde. Jel piće? Nije. Hrana? Ne. Pa šta je? Predmet. Čemu služi? Neizbežan je. Kod svake osobe. Četkica za zube? Pa nije za ličnu higijenu, ali je za... Nisam mogao da gledam tvoje misle, sad je sve ok, konačno je taj kanal, aj super, da. Da, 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 baš zbog tih autorskih prava. Miloš Krtić, pozdrav, svi koji gledaju. Nije slatkiš, nije hrana, kaže Ismeta, neki slatkiš. Ključ. Ne? Telefon? Ne, telefon mi upravo, snimam se, nemam ne. Zvuki. Možda imaš fix. čaše? Ne. Piksla? Ne. Nisi pitala mi od čega je. Konkretno. Od čega je? Ajde, od čega je? Pa dobro, možeš konkretno pitati. Od kog materijala? Pa može biti pretežno i od kože, nešto što glumi kožu, inače, tako. Cipela? Ne. Može stati u džep, u torbicu. Novčanik. Bravo. Evo da ne bude da nije. Svaka čast. Svaka čast. Ali uporno pišu hemijska. Ljudi, hemijska mi služi da precrtam šta smo odradili, znati jedna kako to ide i tako dalje. Meni hemijska ne može biti skriveni predmet. Može, ali kad se najmanje nadate. Je li tako? Dobro, ja bih ti dao jednu čistu desetku za ovu emisiju. Ne samo za rubrike, nego za ovu emisiju. I što smo ovako ovih skoro sat vremena sa problemima tehničkim na početku, sa Aleksandrom Dragarić vas sada prati, pozdrav, zapratite Aleksandra. Tako bi, znaš, kad rade live na TikToku i kaže, kad je ko zaprati, zapratite odmah, odmah zapratite, tako. Tako će biti. Ko nije Tijanu obavezno zaprati, pa je jedan anđeo od devojke. Tako da, sviđa mi se boja zidova, to sam teo ti reći. Vidim u seriji Igra sudbine, ti tonovi su. Znači, vidim da je ove zima, predstavljaće proleće u modi. I Italijanca yes, zelena je baš onako. Super, pogodio sam ja, naravno. Pozdrav sam tebe, Genere. Ja sam bila. Na kraj poruka gledalcima, tvoja poruka gledalcima. Trebam se pod utiskom jednog videa koji sam stavila na svoj story, tako da ga pogledajte, koji kaže, koji nosi poruku da kad u principu mislite da život vrši pritisak na vas ili okolina ili bilo šta, dovoljno je samo da imate u glavi da nije ono sve u svoje vreme, nego sve u tvoje vreme. Tako da onda kad ti odlučiš da je pravo vreme da menjaš posao, imaš partnera, imaš dete ili bilo šta, samo je tad pravo vreme i nikad više. Znači, nije ni sa toliko godina, nije ni kad ti neko kaže, nego samo onda kad ti osjetiš da je to tako. Tako da, stvarno mnogo lep video, tako da pogledajte. Sad zvučim kao oni, idite na moj profil, zapratite me i pogledajte story, ali ne, stvarno. A reci mi, ja nikako nisam upamtio od omiljene tri javne ličnosti, rekla si Čola, Sting i... I Branka Katić. Branka Katić, Keti, tako je. Pozad za Branku, imala je fantastičnu ulogu u Ubicama. Sam poslednik u Zori Ubice mog oca. Imala je drhu ulogu i naravno nismo sumnjali u njene kvalitete. Da. Tijana, bilo mi je zadovoljstvo što si bila moj gost. Želim ti sreću sa novom sezonom Tranquilo, sa emisijom Kako se zove u Vinima. Ne znam kako je nazivnik. Umetnost u čaši. Umetnost u čaši. Gledajte ljudi na Agro televiziji. Tu je negde popodne, je li tako? U 16.40 utorkom. Da ja nešto ne znam. Tako da... Pošaljem poljubac mom Martinu.
I nadam se da nisi bila van sebe od mene, kao što si prvi Nisam, put rekla. nisam, Meni i nisam. dalje taj video omiljen, Super je van bilo. sebe. Tako da, kad kažem ko si, da ćeš gostovati mojima, ja kažem, to je ona Tijana što je rekla da je van sebe od mene. Tako Bio da, si super, bio si super, odlično. stvarno. Hvala ti. Nadam se da si uživala i da ti ništa nije teško palo od ovih rubrika. Nije, nije, nije. Sve je bilo super. Odlično. Odlično. Veliki pozdrav svima koji su gledali, a imali smo super gledanost, mogu ti reći. S obzirom da je nedelja, ljudi se vrlo pripremaju za sutrašnji radni dan. Tako da, odlično. Nedelja je dan tranquilo. Eto moja poruka ljudima. Idi Za uživaj. relaks. I ti ćeš sada da uživaš sa nepoznatim gostom. Vidim se posle. A reci mi samo, je li tranquilo ostaje nedeljom? Ostaje tranquilo, da. I ostaje A nedeljom, da. u 19 časova. Jeste, jeste, Jo, jeste. imać, konačno ću nedeljom u 19 imati šta da gledam. Ovako mi je stavljeno. Naravno, kad god se emituš. Ja sam mnogo često puta kad sam kod kuće gledao reprize. Tako da, meni to ne vek. Hvala Ono, ti gledam, na milosti. u nedelju gledam prvu polovinu, onda tamo kad je repriza gledam drugu polovinu. Tako da, Hvala ti na podršci. uvek. Da, pa i ti si meni velika podrška i to stoji, naravno. Pozitivni ljudi se prepoznaju, dobri, tako da hvala ti i izvini što smo ti oduzeli ovih sat vremena. Tam posla, tam Da, posla. veliki pozdrav, to je veliki dragi fan. I nadam se ćemo se Pozdrav družiti kusu. što da ne, bar jednom godišnje. Apsolutno. Tu sam kad god pozoveš. Veliki pozdrav svima. Marina, treba da se javimo, da se Marini, da se dogovorimo za gostovanje, tako je, jel tako? Super, Jasmina. Da. Tako da, hvala ti na ovome. Hvala I tebi. susreta, želim ti sve najbolje, da ti emisija bude u vrhu rejtinga. Takođe, držim fige. Nedelja je Viđenja se. dan za tranquilo i za relaks. Tako, vidimo se sledeće nedelje u emisiji Relax. Pozdrav! Ćao!